Dobro večer, poštovani gledalci. Jedan kratak klip zašto naša braća Crnogorci vode nas, braće Srbe, sa 3:0 u rezultatu. I taj rezultat se ne menja već 3 decenije. Prvo, kada dođu u Srbiju, oni se drže kao sitna crevca, što su i dokazali, pogotovo 90. godina, gde su svi bili direktori, šefovi i zapošljavali svoje ljude ovde, naravno, preko veze. Drugo, dole kad dođemo kod njih, mi želimo više da se osjećamo Crnogorci nego što su oni. I jednostavno prilagođavamo se njima, jer njihova je zemlja. I treća stvar, zašto nas vode u toj, što bi ja rekao, fudbalskoj utakmici, ako smo mi braće, ja to gledam kao jedan narod, vode nas zato što umeju da naprave kintu. Sad, na koje načine, to je nebitno. Da li na mufte, tufte, da li na legalno, totalno nebitno, ali stvarno i dobro se oblače i dobro se zezaju i manje rade nego mi, a više zarađuju. Dobro, ima tamo ljudi naravno koji dosta rade, ali uglavnom mogu na kvaku da naprave lovu, umeju, jednostavno snalažljiv su narod, snalažljiviji su od nas i to je činjenično stanje. Šta da se radi, eto, zato nas vode 3:0. Ali pre svega kažem zato što se drže zajedno svugde, znači nisu u zavadi, nisu u svađi, u ljubomori, u zavisti, nego se drže zajedno. To je to.